nije bilo mnogo zarađava. Čini mi se, baš onako kako treba, pogotovo početak drugog seta, ono je bilo sve. Pa jeste, imao sam momente kada sam stvarno se osjećao fantastično i igrao jako lepo. Imao sam momente gde sam pravio nekarakteristične, neiznuđene greške, ali opet, verovatno se na ekranu ne vidi, ali bilo izuzetno vetrovito danas. Trenirali smo praktično bez ikakvog vetra u poslednjih 7 dana ovde, tako da i to su neke smetnje, tako da kažem, sa strane na koje igrač mora da se privikne, naravno isto i za mene i za njega, ali opet to malo remeti ritam, ali sve u svemu moram biti zadovoljan, posebno nakon pauze koja je onako poprilično duga za nas tenisere, skoro 2,5-3 meseca bez meča, da se vratim i da odigram solidan meč, jako solidan. Naravno, nije mi se dopao procena prvog servisa, tu je na momente sam servirao odlično, međutim, verovatno zbog vetra, verovatno malo sam izgubio taj ritam, ali sve u svemu, kada sam trebao da budem agresivan, kad sam trebao nađem dobar servis, to sam i pronašao, tako da nezgodan je protivnik, naravno jako talentovan, sve u svemu, začin C, sve je dobro. Pa naravno, mislim, ovo je sport koji jako volim i verovatno imam strast i onoliku želju kako imaju svi ostali igrači na svetu, mislim, pogotovo oni koji pretenduju da budu u svetskom vrhu, tako da ovaj sport je moja ljubav, ali takođe i moj posao i to i njega pristupam mu i smatram ga jako, da kažemo, uzimam ga ozbiljno u obzir i svaki dan treninga se trudim da izvučem nekako najviše iz sebe, uzimajući u obzir sve okolnosti i kroz koje sam momente prošao u posle meseci i po dana, jako sam zadovoljan kako je prošao čas. Da, da, fantastični su ove. Fantastični su navijači bili danas, zaista ovaj. Naravno, bilo je neizvesno. Bilo je neizvesno kako će me dočekati publika. Nisam znao, zaista priželjkivao sam ono najbolje, ovo je bolje od najboljeg. Pa nisam znao, stvarno nisam znao jer znao sam da sam izašao na teren u Australiji, verovatno ne bi bilo ovako. Tako da, eto, nisam znao kako će ljudi reagovati, ali hvala im stvarno od srca. Hvala puno. Hvala.